Dobrodošli, dobrodošli. Još malo pa nestalo ove 2011. godine. Vidim da su roditelji ojačali svoje roditeljsko samopouzdanje. Evo još malo ohrabrenja za njih. Počinje Vodič za roditelje. Evo šta nas očekuje u današnjoj emisiji. Zašto su porodični običaji važni i zbog čega ih treba negovati? Kako raste jedan privatni obrazovni sistem u Srbiji? Zašto su maloj deci roditelji zanimljiviji od svake igračke? Kako se snalaze očevi u nezi beba kada majke moraju na posao? Šta novo deca mogu da vide i da žive u Teatru 78? Fisher Price igračka. Knjiga Sveznavica. Za učenje kroz smeh. Šta beba govori kada još ne govori? Koje faze prolazi pre pojave prve reči? Kako se razvija komunikacija i govor od rođenja do treće godine? Čitajte i gledajte. Knjiga i DVD Lako do prvih reči sa logopedom Milicom Vakić. Naručite svoj primjerak telefonom ili preko web sajta. Samo u Vodiču za roditelje. Fisher Price igračka Kuca sveznalica za učenje kroz smeh. Godinu dana, duplo niža cena i dva puta veća brzina interneta za najkvalitetnije surfovanje i pregršt zabave uz IPTV za 1 dinar. To može samo EUNET. Ovo je Teatar 78. Zove se tako jer se nalazi u Resavskoj 78. Ovo je vrlo mlada pozorišna scena za decu, gde nastupaju glumci, samostalni izvođači, animatori. Krajem decembra ovde je veoma živo, kao i u mnogim kućama, jer stižu porodični praznici. Božićni praznici su posvećeni porodici i rađanju. Božiću prethode detinjci, materice i očevi, sada već pomalo zaboravljeni praznici koji na simboličan način podsjećaju na značaj darivanja i razmišljanja o svakom članu porodice. Detinjci, to je naravno praznik koji beležen u crkvenom kalendaru, ali to je više jedan tradicionalni običaj neki koji postoji u narodu. Crkva mu je dala jedan, čini mi se, i dobar smisao, to je da u ovom periodu posta božićnog, znači, postoji naglašeno jedno materinstvo, znači, pre svega se misli na Bogomajku, ali i na njenog sina, znači, Hrista, kao malo dete koje će se roditi, jeli? I u tom smislu je to neka veza sa crkvom. A opet, i taj običaj gde se deca simbolično vezuju i da bi se odvezali daju neki svoj poklon. To je prosto nešto što njih uči da oni budu u jednom odnosu. Čini mi se da su deca trenutno u ovom sad okruženju, pa i u ovom nekom vremenu navikla samo da dobijaju poklon. A ovde ipak oni moraju da daju nešto. Od njih očekivali smo poklon, naravno, taj simboličan bilo kakav, možda bude i najčešće bio, čini mi se, njihov crtež neki ili tako. Podržavanje tradicionalnih i porodičnih praznika ima svoje uporište i u dečijoj psihologiji. Bitno je podržavati te tradicionalne praznike koji se obeležavaju zato što deca vole rituale i vole ponavljanja, pogotovo ako se ponavlja nešto i ako je običaj, što je lepo, što je zabavno, gde se dobiju neki pokloni, gde je malo lepši ručak, pa je atmosfera tako opuštena, malo svečarska i gde se svi trude da budu dobre volje i raspoloženi. Tako da deca uživaju u tome i sve praznike čiji je takav smisao treba obeležavati. Detinjci se slave 3 nedelje pred Božić. Rano ujutru roditelji vezuju decu kao što će deca vezivati njih za materice i očeve. Samo vezivanje na simboličan način podseća na bliske porodične veze između roditelja i dece,
a čin drešenja u zamenu za poklone, da je darivanje, pre svega ljubavi, ono što te veze čini posebnim. To je bilo ono što smo, bar eto mi ovako želili da istaknemo, da i oni moraju da učestvuju, da i oni moraju da daju, a ne samo da dobijaju. Narodni običaj ne treba da budu obaveza, već divna prilika da se porodica okupi i zajedno raduje. Ako se tako shvati, posebno uživanje čine pripreme i iščekivanje. A ono što ostaje su neotuđiva i dragocena sećanja iz detinjstva. Mi u Teatru 78 imamo čak 9 novogodišnjih predstava. Ja igram mucala i pevala u predstavi Čuvari prirode. To je pametna predstava koja deci na zabavan način prenosi važne poruke o očuvanju životne sredine. Takvi bi trebalo da budu svi vrtići i škole, zabavni i edukativni. Neki su baš takvi. Privatni obrazovni sistemi nemaju veliku tradiciju u savremenoj Srbiji, ali oni koji su se ozbiljno prihvatili ovog zadatka napreduju iz godine u godinu. Vaspitno-obrazovni sistem Kreativno pero osnovan je pre 5 godina. Sastoji se od vrtića koji pohađa 40 dece i osnovne škole koja broji 60 đaka, a u pripremi je i otvaranje srednje škole. Ono što jeste karakteristika našeg vaspitno-obrazovnog sistema, to je celovitost. A ta celovitost zapravo znači da su svi nivoi vaspitanja i obrazovanja pod jednim krovom. U ovom slučaju to čak jeste i fizički tako, znači mi sad u ovom trenutku imamo preškolsku ustanovu Kreativno pero za decu uzrasta od 3 do 7 godina, osnovnu školu koja je naravno za decu uzrasta od 7 do 15 godina, ali ono što je bitno to je da imamo pripremljen naredni korak, to je ona priča o našim koracima koji su u pravo vreme, a to je da se pripremamo za otvaranje srednje škole. 2013. počinje sa radom srednja škola i tada će biti pokriveni svi nivoi obrazovanja za decu i mlade uzrasta od 3 do 18 godina. Sada u vrtiću postoje dve uzrasne grupe, mlađa za decu od 3 i 4,5 godine i starija od 4,5 do 6,5 godina. A u skladu sa odobrenjem Ministarstva prosvete realizuje se i pripremni predškolski program. Rade po dve vaspitačice u svakom trenutku, rade i pedagozi, a to znači profesor engleskog jezika, zatim profesorka likovnog, profesorka muzičkog, kreatori za fizičko. 20 dece čine okvir za početak aktivnosti, a kasnije se raspoređuju centre interesovanja koje deca sama biraju, manipulativni centar za razvoj govora ili kreativno-likovni centar. U ovom vrtiću moguće je opredeliti se za poludnevni ili celodnevni boravak. Poludnevni podrazumeva 5 sati u vrtiću, odnosno do posle ručka. Jedna od karakteristika Kreativnog pera je bilingvalna nastava. Pored velikog broja časova engleskog jezika, deo nastave i aktivnosti u vrtiću i školi odvija se na engleskom i postoji velika mogućnost da deca kroz takav pristup na kraju programa i školovanja dobiju međunarodne sertifikate iz engleskog jezika. Ja bih ovde istakla jednu veoma važnu činjenicu koja će za nas biti značajna ovoj godini jubileja, a to je da ulazimo u porodicu internacionalnih škola. Mi smo ušli u jednu proceduru dobijanja licence i već od sledeće godine postajemo deo porodice svetskih internacionalnih škola, tako da će ta naša bilingvalna situacija zapravo da bude jedna nacionalno-internacionalna kombinacija gde ovaj internacionalni segment će se naravno razvijati po programu i po standardima kako to postoji u svetu. Prilikom upisa u školu, đaci se, osim za učenje engleskog, opredeljuju za francuski, nemački ili italijanski jezik. Postoji i mogućnost fakultativnog izučavanja nekog drugog jezika čak i u vrtiću. Grupe su male i broje 10 do 15 đaka po odeljenju. Naš dan počinje u 8:30, tada je doručak i postepeno se okupljaju u jednom prostoru gde su svi zajedno, gde, ajte, rekla bih, postoji jedna psihološka priprema za početak nastave.
čita se jedna knjiga koju deca biraju, ona može se čita i nekoliko dana ili možda čak i više nedelja, može da se čita da to bude knjiga i na engleskom jeziku, to deca biraju, oni čitaju i onda kako se okupljaju, tako postepeno se psihološki pripremaju i uvode u jednu usmerenu, ajte kažem, koncentrisanu aktivnost. Čitanje jeste jedna produbljena aktivnost. Posle toga profesori dolaze po njih i onda teče nastava. Školski dan traje od 9 do 17 časova. Tokom prepodneva odvija se nastava bazičnih predmeta. Nakon ručka deca provode slobodno vreme u dvorištu ili na sportskom terenu, a popodne se nastavljaju časovi sportskih i umetničkih predmeta. U školi postoji čak i 11 sekcija, a svaki školski dan se završava jednom od njih. Što mi glumci volimo da igramo za decu, iako to nije uvek tako lako. Ipak, kada igram za decu, znam da činim nešto vrlo, vrlo važno. I roditelji bi trebalo da znaju kada god se igraju sa svojom decom, čine nešto veoma korisno. Najomiljenija, najsavršenija i najadekvatnija igračka za svaku bebu su njeni roditelji. Tako je bar u ranom uzrastu i to valja maksimalno iskoristiti. Vrlo je lepo kada roditelj peva bebi. Kada je se obraća pevajućim glasom, taj glas ima posebne karakteristike. I beba voli pevanje, bilo da je muzika koju sluša sa kasete, radija, CD-a, ali još mnogo više voli pevanje uživo. Svako pevanje uživo je sopstvena kreacija roditelja za upravo svoju bebu i za upravo taj trenutak. I stoga je ona još kvalitetnija nego ona koju imamo snimljenu gotovu. Nemojte se brinuti ako vaš glas nije perfektan, ako niste pogodili sve tonove, jer beba to neće zameriti, ali će uživati u ritualizovanom ponavljanju i reči, i takta, i melodije, i vremena trajanja određenih ponavljanja. Pevajte zajedno sa bebom, dodirujte joj ručice, podižite joj ručice, tapšite, igrajte igre gde zeka pije vodu. Počnite da učite bebu da igra igru taši-taši, da pokazuje određene delove tela. U ovom slučaju to je dovoljno da pokaže gde je glavica ili gde je pametna glava. Taši, taši, ta na na, i svile na marama, u marami šećera, da nam biti veće. Pokušajte da imitirate šumove i zvukove kako iz spoljašnje, tako i iz unutrašnje sredine. Počnite sa uvođenjem onomatopeje, kako se oglašava ili kako kaže kuca, maca, one životinje koje ona zapravo može da čuje. Ptica, krava. Av, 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 av. Ja sam kuća. Av, av, av. Laje kuća. Av, av, av. Takođe počnite da igrate igru golicanja sa bebom i igru skrivanja. Igru golicanja beba i dalje reaguje tako što najbolje reaguje kada ima taktilnu stimulaciju, odnosno stimulaciju dodirom. Igre skrivanja igrajte tako što ćete pokriti sebi lice pelenom ili nečim i polako se ispred bebe otkrivati ili pojavljivati. Nakon određenog broja takve vrste stimulacije, beba će poželjeti da pruži ruku i sama otkrije vaš lik ili predmet koji se iza toga krije. Au! Se smeje Sofija. A gde su sad prsti? Repertoar igara sa bebom je beskrajan. Igre imaju nezamenljivu razvojnu funkciju. Igrajući se, dete uči. Zato ne pomišljajte da gubite vreme kada se igrate sa svojim detetom. Naprotiv, radite jedan vrlo važan i ozbiljan posao. Omogućavate svom detetu pravilan razvoj. Zdravo. Jest. Wow. Wow. U pozorište za decu dolaze čitave porodice.
Najviše volim da ih vidim sve zajedno na okupu, zato što je zbog posla i obaveza sve manje vremena za decu i porodicu. Snalazeći se u savremenom svetu, i očevi su počeli da uzimaju bolovanje za negu deteta do godinu dana. Porodiljsko odsustvo u našoj zemlji za prvo i drugo dete traje godinu dana. Prva tri meseca obavezno ga koristi majka, a ostalih 9 meseci naziva se odsustvo sa rada radi nege deteta i mogu ga koristiti oba roditelja. Radovan Rosić je televizijski kamerman i otac dvoje dece. Njegova supruga Vesna je zbog obaveza morala da se vrati na posao pre isteka bolovanja. Tako je sa šestomesečnim Markom tata ostao kod kuće. Seli smo i dogovorili smo se. Ajde, šta ćemo da radimo, morali bi da plaćamo neku ženu, da. I onda smo došli do zaključka da bi najbolje bilo da ja preuzmem kormilo i da da narednih 6 meseci čuvam ovog malog dečaka, Marka. Iako za ovu mogućnost mnogi ne znaju, očevi koji su imali priliku da se oprobaju u odgajanju bebe na ovaj način, svoje iskustvo vole da podele. Sticam okolnosti, moj kolega koji radi sa mnom u firmi je uzeo isto ovo kao nego deteta. Mislim, ja sam i ranije čuo za to, ali on mi je ispričao sve detalje. On je rekao, to ti je super, jedni su ti potrebni živci. Ja sam rekao, pa šta ja znam, ajde probaću, pa šta mi Bog da. I mogu ti reći da je odlično. U zemlji u kojoj samo 20 očeva koristi ovu mogućnost, zanimljivo je da u istoj firmi postoje dva muškarca koja koriste ovu vrstu odsustva. Radovan kaže da ostvarivanje prava na odsustvo radi nege deteta tatama i nije baš jednostavno. Nije toliko komplikovano, ali je čudo jedno koliko ti ljudi ne poznaju te neke zakone i propise, odnosno neće da čitaju to. I generalno, potrošili smo 3 nedelje da bi utvrdili kako ja to da uradim. Šta mi je sve potrebno od tih papira. Išli smo u Republički zavod za zdravstveno osiguranje i kod mog poslodavca i tako dalje, tako dalje. I ljudi ne znaju. On ujutru odvodi 3,5-godišnju Katarinu u vrtić. Njegova supruga ide na posao, a popodne se svi okupljaju kod kuće. Za sada sve sam radim. Mislim, od recimo 9 do 4-5 popodne sam kod kuće sa Markom i nas dvojica tu talambasamo ceo dan. Ja mu spremam hranu, presvlačim ga, uspavljujem ga, igramo se, znači sve ono što rade majke sad radim i ja. Radovan priznaje da ne zna kako će se snaći kada Marko prohoda i postane aktivniji, ali ne brine previše jer sa drugim detetom sve nekako ide lakše. Kaže da nije imao problema oko pripreme hrane, kao i da je Marko dobra beba koja voli sve da jede. Još uvijek moja žena doistim što on jede samo noću. Prosto ona nije tu preko dana, a valjalo bi da sisa jer to mu je imunitet i mnogo je zdravo i tako dalje, tako dalje. I uglavnom noću, znači kad je kriza, kad iskrizira, kad se probudi, onda malo sisa i vrati se na spavanje. Malog Marka će, dok ne napuni godinu dana, čuvati tata, a nakon toga će najverovatnije krenuti u jaslice. Ja sam se zaljubio u moje dete, sladak i košečar. Sladak si i košečar. Izbližili smo se, mislim, prepoznaje me, tačno zna, kad me vidi pruže rukice, kad me vidi da ustanemo, da kad se probudi, kad doće da jede, onda tačno zna kad da plače, kome da se obrati, tako mislim. Zbližili smo se, nema šta. Ovaj tata kaže da se, ukoliko bi dobio priliku da ponovo ostane kod kuće sa bebom, ne bi dvoumio, već bi odmah prihvatio. Ali sam se ja zaneo u ovoj priči o deci i porodici, a deca samo što nisu počela da pristižu. Danas se igra U šećere na pepeljuga. To je najnovija predstava Teatra 78. Teatar 78 je pozorište koje od 2008. godine funkcioniše u okviru Sektora za kulturu i umetnost poslovnog sistema Đuro Salaj AD. Predstave za decu igraju vikendom.
Na repertuaru Teatra 78 nalaze se zabavne i edukativne predstave koje stvara kreativni tim Teatra 78 uz podršku glumaca, naravno. Takva je i najnovija predstava Ušećerena Pepeljuga. Pepeljuga je svima dobro poznata bajka. Ali Ušećerena Pepeljuga, koja živi i radi u poslastičarnici Dvor, to je nešto sasvim drugo. To je jedna slatka poslica koja sprema razne kolače, torte, mafine. Naravno, tu su i dve zle sestre i maćeha, koje su negde možda i najinteresantnije publici zbog nekih njihovih gegova. Imamo dosta dobrih songova. Ova predstava negde miriše na kolače. Pepeljugine zle sestre Lenja Pita i Šampita uporno se trude da joj smetaju i otežaju rad, a maćeha joj zabranjuje da izlazi i da se druži. Međutim, šarmantnog princa Mafina uspeva da očara Pepeljugina vrednoća i požrtvovanost. Ja igram poslicu, to jest novu modernu Pepeljugu, koja je vredna, koja radi u sve tri smene. Kad kažemo sve tri smene, radnju smo negde premestili u poslastičarnicu. I zato se sve vrti negde oko kolača. Predstava Ušećerena Pepeljuga traje 45 minuta i mogu je gledati i predškolci, ali je prvenstveno namenjena đacima nižih razreda osnovne škole. Pitali smo da li Ušećerena Pepeljuga ima sličnosti sa junakinjom iz Disneyevog crtanog filma iz 50-ih. Negde u suštini, u odnosu kao dobra i zla, jako je slično, a različito u smislu da dešava se u sadašnjem vremenu, dešava se u poslastičarnici, tu su neki novi problemi, ali deca prepoznaju priču, tako da svi već znaju kakav će kraj biti. Ova predstava imala je premijeru polovinom novembra, a uloge tumače Marijana Dugalić, Jelena Jokić, Jelena Velkovski, Dragana Nenadić, Aleksandar Ičević i Svetlana Sretenović. A režija je poverena Nini Aleksić. Sam kreativni tim Teatra 78 ima jednu sjajnu akciju Trkom do 78, a o toj akciji možete više da saznate na sajtu www.teatr78.com. Pored redovnih repertoarskih dešavanja pozorišne scene za decu, imamo dosta gostovanja i održavanja što folklornih i plesnih predstava. Moram da kažem da i posle predstave u klubu samog Teatra 78 održavaju se proslave dečijih rođendana. Dakle, za svakog po nešto, a sve zajedno deci zanimljivo i zabavno. Ja tebe molim, zato što imaš iskreno srce. Svaki put kada gledam ovu predstavu, jedu mi se kolači. Inače, predstave u Teatru 78 igraju se subotom od 17 i nedeljom od 12 časova, a za novu godinu biće baš deda mrazično, prava novogodišnja euforija. Dođite, čekamo vas. Prava uživancija. Doviđenja!